Hvala vam što slušate moja kratka izlaganja i predavanja. Hvala vam što pratite moj YouTube kanal i što učestvujete u ovome mom nesvakidašnjem projektu. Za mene reč hvala ima izuzetno veliku vrednost. Neki ljudi kažu hvala se podrazumeva, hvala nije potrebno izgovoriti, jer zašto bismo se zahvaljivali onima kojima je dužnost da se ponašaju na određeni način prema nama? Zašto bi sin majci rekao hvala? Zašto bi učenik profesoru rekao hvala? Zašto bi kolega drugom kolegi rekao hvala kada se ono što ti drugi čine za nas podrazumeva? Ja mislim da se ne podrazumeva, ništa se ne podrazumeva i mi ne moramo biti naročito servilni prema drugima i ne moramo isticati uvek i u svakom trenutku koliko je možda dobro i važno to što oni čine za nas, ali reč hvala u sebi kondenzuje još neka značenja. Hvala može da znači mi to što radiš za mene. Ne bih to tako dobro radila bez tebe. Hvala je reč koja jezgrovito u sebi nosi i značiš mi što si tu i ne bih bez tebe mogla onako kako si ti to uradio za mene. Hvala podrazumeva po mome sudu jednu vidljivost koje inače u današnjem vremenu nema ili skoro da je zamrla i hvala na neki način oživljava kontakt i susret između ljudi. Dakle, hvala vam što ste tu i hvala vam što me pratite.